Dobrodošao još jednu emisiju u Peti član. Naš današnji gost je Nenad Stamenković. Sa Nenadom razgovaramo o tome kako je negovati pse koji spadaju u opasne kategorije, da li postoje opasni psi, kakav je zakon, koje su mere i šta se radi ukoliko dođe do nekog napada. Dobar dan, Nenade, dobrodošao ponovo u emisiju Peti član. Hvala ti što si se odazvao pozivu. Naša današnja tema su kako se čuvaju i neguju opasni psi, ko je kriv za napad ukoliko dođe do njega. I evo mi ovde danas imamo dva psa koji spadaju, možemo kažem, u kategoriju možda opasnih pasa, pa evo da kažemo nešto o njima za početak. Dobar dan. Ovo su dva psa rase Pitbull, Turbo i njegova sestra Zinka, koji su predivni psi, gde ljudi naravno imaju dosta predrasuda o Pitbullu. Pitbull je veoma miran i staložen pas, adekvatnom asocijacijom i dresurom može da bude mirni čak i od mačke. Znači sve zavisi od vlasnika, ne od psa. Pas, u psu šta probudite, to ćete dobiti. Ako probudite zver, bit će zver, a ako probudite dobrotu, bit će predivan i poslušan pas. A možemo i da čujemo nešto, ovo je veoma neobično brown boje, pa evo da čujemo dakle potiču, otkud oni kod tebe, kako je tekao taj vaš proces socijalizacije, dresure. Oni potiču iz Francuske, ovo su Pitbull Red Nose, najređa rasa Pitbulla. Kod mene su već, nisu moji vlasnica, pasa je Danica Videgar i zavoda Pit iz Slovenije. Ja ih šetam svakog dana, s njima sam svakog dana se družimo. Ne radimo nikakvu socijalizaciju i dresuru, jednostavno šetnje i prilagođavanje ljudima, deci i ostalim psima. I kako reaguju? Prema deci, prema ljudima su fenomenalni, znači samo traže da se maze i traže pažnju. Već sa pse, ako narušimo njihovu teritoriju, onda može da dođe do nekog konflikta, ali to znači naravno ne dozvoljavamo. Evo da, i mi smo imali prilike, vidimo da su vrlo druželjubivi, da vole, da su prave maze. Opasni psi. Znamo, bili smo svedoci u poslednje vreme, su se često dešavali napadi opasnih pasa nad ljudima, decom. Ko sme da čuva takve pse? Kakav je zakon i kakva treba da bude dresura i socijalizacija? Ko treba da ih dresira? Kako teče taj postupak? Pa ove opasne pse, znači tipa što imaju terijer u sebi, u nazivu, trebalo bi da čuju odgovorna lica, znači koje imaju preko 20 godina, ne 18 i to znači niko, znači samo preko 20 godina, mora da budu iskusni sa psom i mora da prođu profesionalnu dresuru pasa, to je socijalizacija pasa, znači da se ti psi, da se imamo znat kako treba da se postupa i na koji način, znači mora od malena da krenu socijalizaciju sa drugim psima, sa drugim ljudima, ali ako psa zatvorite u prostoru nekom gde on neće da vidi ni ljude ni pse, on mora da postane agresivan. Znači, mora da se šetaju i u 90% slučajeva ovi psi mora da nose korpe. Ako nisu socijalizirani, ako vlasnik ne zna ili nije profesionalni dresen, onda mora psi da nose korpe. Čisto iz svog bezbednostnog razloga, da ne bi povredili nekog. Oni nikad neće da napadnu prvi, jedino ako su ugroženi ili ako je ugrožen vlasnik. Evo da čujemo nešto više o tome, znači dresuru treba da vrši profesionalno lice, tako? Da, profesionalno. Koji ne sme da koristi batine, kažnjavanje rukom, znači samo pozitivna stimulacija. Svaki prilaz psu, svaki udarac psa koji koriste za kaznu, takozvani dresiri, ne kažem dresiri, ja nisam dreser, ja sam profesionalni šetač pasa i bavim se isključivo obukom spasilačkih pasa i socijalizaciju pasa koji su imali nekih problema u prošlosti, u detinjstvu. Znači, nema kažnje rukom, nema ništa, znači, samo pozitivna stimulacija i da se te loše navike koje su psi imali prebace u dobre navike, da oni ne shvate da ih neko želi povredi ili ne znam šta, da ih bije. A najviše napada na decu imaju, to je zvanično dokazano, zlatni retriver. Ne Pitbull, ne Stafford, ne Rottweiler, zlatni retriver. Da i ljudi misle da je zlatni retriver predivan pas, ne, pa pas koji ima najviše napada na decu. Evo da podsjetimo, koji se psi spadaju u tu opasnu kategoriju, iako evo možemo kažemo da sve zavisi od dresure i socijalizacije, ali da evo spomenemo koje su to rase pasa. Svaki pas može da bude agresivan, znači to ono što kažem, šta probudite u psu, to ćete dobiti. Ja imam tajlanskog ridgebacka, znate, dosta ljudi me poznaju, oni su 70% divlji,
pas koji četiri puta brži refleks imaju od zmije i sve to, ali pas je socijalizovan, znači mogu da mu priđu ljudi, mogu da mu priđu da ga pomaze sve, brani svoju teritoriju naravno kao svaki pas, to im je u genima, ali ja nikad nisam imao problema niti bilo što žive u stanu, kao i oni što žive, Zinki i Turbo žive u stanu, predivni su, ne čuju se, nema da laju, ne prave, znači sa decom šetaju, igriju se sa decom, znači svakog psa možete da napravite da bude opasan i agresivan ili svakog psa može da bude predivan. Znači možemo da kažemo da genetika u stvari nije presudan faktor, nego već socijalizacija. Socijalizacija, znači svaka ta genetika, to se dešava zato što ljudi gledaju na bilo koji način da dođu do legla, pa ne postoje pedigre tako zvani, gde se ustanove da li su psi u srodstvu i onda gledaju što brže da dođu do štancanja legla da bi zaradili neki dinar, a oni psi budu mužek ili ženka, budu u srodstvu. E onda nastaju problemi kod te genetike. Tad nastaje ta, ili je povećana agresivnost ili je povećana dobrota. Znači, nemaju oni genetiku da budu agresivni, nisu oni učeni, stvoreni da budu agresivni. Evo da kažemo, šta kaže zakon, kome je dozvoljeno, da li postoji neka zakonska norma, pravilnik, kome je dozvoljeno da, evo, te pse koji spade u opasnu kategoriju čuva, neguje kao svog kućnog ljubimca, da li postoje neke mere kojima se to reguliše, proverava i kako trebamo te pse da šetamo? Znamo da mora postoje korpa, u kom vremenskom periodu, gde? To je zakonski regulisano da ne sme da su osnovne škole, vrtići, znači da bude pas pušten i bude na povodniku, znači mora da nosi korpu od 9 prepodne do 9 uveče radnim danom, koliko ja znam. Mora da budu na povodcu, kratkom povodcu, znači, i a ko kontroliše to stvarno, to bi trebala komunalna policija ili civilna policija, ali opet ja kažem i komunalna policija koja radi, koja treba da radi to, nema obučene ljude za da ustanove da li je pas agresivan ili nije, da li je taj pas može da se šeta na javnim površinama gde su dosta ljudi ili ne može. Da, znamo da se dešava da ti ljudi koji su obučeni da kontrolišu te pse kada dođe do nekog napada, desi se da čak i ti psi napadnu njih. Pa evo da čujemo nešto, neko vaše mišljenje o tome. Ne znam ja da za to stvarno, to nisam čuo da ja radim tu kontrolu, da li su psi agresivni ili nisu, da li može se radi sa psima, gde može se radi sa psima, ali do sada nisam imao takav problem. Desi se da imaju agresiju, jer su previše zatvoreni u svom prostoru, znači vlasnik nema dovoljno vremena za psa da prošeta psa, da ga izvede ili se izvodi sve na isto mesto, konstantno isto mesto, na primjer psa izvodi samo pored nišava i više ga ne vodi nigde i on taj pas zna tu teritoriju i to je sve njegovo. Čim napusti svoju teritoriju on se osjeća ugrožen i onda dolazi do konflikta. Znači psa treba da šetete na svakog, ne svakog dana, ali svakog trećeg dana na drugo mesto. Znači da šetete tvrđava, pored nišave, čair, centar, znači, ali pas mora da menja i slobodno treba da se kreće što više gde su ljudi da pas ne bi shvatio da mu oni predstavljaju opasnost. Kada ipak evo dođe do tih nekih situacija, ukoliko evo kažete šetamo psa na isto mesto, desi se da pas reaguje tako što eto brani svoju teritoriju instinktivno, šta onda dalje? Kako treba postupiti? Kako treba vlasnik ili taj neko ko se osjeća ugroženim da će ga pas napasti? Taj ko se osjeća ugroženim treba, ne sme da obraća pažnju na pse. Znači on ima svoj cilj gde je krenuo i uopšte ne treba da pokazuje pažnju niti kako ja nazovem to, da te pse privuče sebi. Razumete, 90% slučajeva je da kad se čovek uplaši, on privlači pažnju tim psima i onda psi krenu prema njemu. Ali ako vi ne pokažete nikakvo interesovanje prema psima, pas neće ni se da pokaže interesovanje prema vama. Psi koji žele, hoće da odreaguju prema drugom čoveku, treba jednostavno da se okrenu prema vlasniku i da se vežu sa vlasnikom. Znači da je njima sve u toj šetnji vlasnik. Ili igračka ili hrana, zavisi koja se radi pozitivna stimulacija. Tako da i taj čovek kad se sretnete s njim, vi treba njemu da prenesete da on treba prođe sloz, opušteno, nezainteresovano, tako da pas isto neće da pokaže interesovanje prema njemu. Ukoliko se ipak desi napad, dešavalo se da dođe do napada, eto baš možda zbog te nestručne dresure i socijalizacije, šta onda dalje? Šta se dešava sa tim psima, šta se dešava sa vlasnikom, a šta sa tim koji je napadnut? Kako ide to? Taj koji je napadnut mora da ide, naravno ide da primaju tetanus, ide da traže oštete od grada i to sve, znači to, a naravno prijavljuju se da su ujedi lutalica, što ja mislim da nije tačno.
uglavnom se to uvidi iz svojih pasa, vlasničkih pasa, pas koji uvede, on se prijavi tamo da je uvela lutalica, niko ne može da ustanovi, nema kod ustanovi da li taj pas koji je uveo tog građanina stvarno agresivan ili nije. Jednostavno ne smete da pokažete strah. Ako pas krene prema vama, nema bežanja. Stojite smireno, to je mnogo teško, ja to znam, ja to radim svakog dana. I pas kad priđe do vas, ako nije dresiran da napada, on vas neće uvesti. A lutalice koje navodno kažu da ujedi i napadaju, napadaju pozadi sleđa. Znači, nijedna lutalica, nijedan pas koji nije dresiran ne napadao napred. Svi gledaju sa strane ili pozadi, kad gubite koncentraciju, tada vas napada. Zašto evo lutalice napadaju? Možemo li da kažemo evo našim gledocima koji prolaze pored takvih pasa kako da jednostavno da se zaštite, da obrate pažnju, šta treba ili ne treba da rade? Ne treba da viču na te pse, to prvenstveno, znači ne treba da dižu paniku. Jednostavno treba da se smiri i da se čekaju da se psi sami sklone. Ne treba ništa da im pokazuje, znači ne treba strah da se pokazuje, ne treba, znači samo jednostavno se smirite, sačekate, psi će da počnu da laju oko vas, neće da vas ujedu, znači tu vidi, kad vide da vi nemate nikakvo interesovanje i ne pokazujete ništa prema njima, oni će se okrenuti da odu. A ne, znači, a ljudi najviše počnu da ti hvati panika, strah, počnu da viču, počnu torbama, kišobranom, jedno to izovu psa da psi krenu ostali. Da, naravno, pas se isto brani kao i svako drugo ljudsko biće. Ipak, spomenuli smo, eto je, ako dođe do ujeda vlasničkog psa, šta se dešava sa tim psom? Ako se utvrdi da je vlasnički pas ujeo nekoga, kako ide dalje, kako se postupa sa tim psom? Da li se on možda, nažalost, uspavljuje ili se vrši neka provera da li će on opet napadnuti nekog ili ne? Mora da se prvo proveri zašto je pas napao vlasnika. Da li je pas izazvan nečim ili je pas korišćen za nešto. Znači, nijedan vlasnički pas neće da napadne svog vlasnika ako nije maltretiran ili nije korišćen za borbe ili ne znam koje svrhe ili mu se brani nešto, pa onda to što mu se brani rešava se na taj način što psa tuku ili maltretiraju. Znači, nijedan pas neće da napadne svog vlasnika, on vlasnika smatra za svojim članom porodica. Postoji li neki zakon ili propis ili mere koje regulišu čuvanje ovih pasa? Spomenuli smo da ne postoje baš dovoljno obučenih lica, dresera koji treba da rade sa njima. Da li postoje zakon ili ne? Postoji zakon, ali ja tačno ne znam ko je... Ili se primenjuje, da li u praksi? Ne primenjuje se, znači niko ne kontroliše te, ako puta mi se desilo da sretne maloletna lica koji šete u Stafforda, Rottweilera, Cane Corso ili tako to, bez prisustva odraslog. Šta dete može od 14-15 godina da uradi ako dođe do, ne daj Bože, konflikta dva psa? Ljudi ne znaju ni kako se psi razdvajaju, ni koji su simptomi da bi došli do napada. Znači, to treba svaki vlasnik pasa da prođe tu edukaciju da bi mogao da šeta bilo koju rasu pasa, čak ima šanse. Znači, da tačno zna kada će pas da napadne, zašto napada i zašto je ugrožen pas. Ali ako vi psu ne pokažete da nijedan pas ne želi da mu nudi ništa loše, pas će tako i da se osjeća i da se da bude druželjubiv. A ako vi psu branite, jao, nemoj da prilaziš tamo, pomeri se, pazi ovo, pazi ono, pas ono to shvata kao opasnost. I onda posle nekog dužeg perioda pas postaje agresivan. Nije on agresivan iz tog razloga da napadne tog psa, nego ga jednostavno strah da mu taj pas nešto ne nudi i onda zbog toga se brani. Ništa. Hvala Nenade na gostovanju, evo nadam se da smo malo razbili te predrasude opasnim psima, znači ipak su vlasnici ti koji su odgovorni. Najveći problem je kod vlasnika, znači vlasnik šta probudi u psu, to će da dobije. Ako probudi zlo, dobit će zlo, ako probudi dobro, dobit će nenormalnu ljubav koja ne može nikak ničim da se meri. Znači, to opet kažem, ako je pas korišćen i zašto je korišćen, prvo treba se ispita vlasnik zašto je psa koristio. Da li je pas korišćen za borbe, da li je pas korišćen da čuva dvorište i na koji način je taj pas obučen to da radi. Znači, ne mogu svi da rade dresuru, ne mogu svi da rade tu službenu dresuru, to je odbrana i napad. Znači, taj pas koji radi, koji je korišćen za... To su tipa belgijski ovčar, malino, vučijak, šarplaninac, sve te velike rase. Ti psi su već obučeni da to rade, ali ko ih je obučio? I taj pas ne sme da ne izlazi iz dvorišta. Ako je namenjen da čuva dvorište i to sve, on ne bi trebao da ide u šetnju, ne bi trebao ništa. I mora da bude adekvatno obezbeđen na adekvatan način da ne dođe do tih problema.
E, može da se vrši neka dodatna socijalizacija i dresura da se promeni to kod tog psa? Može, može. Znači, to uopšte nisu bitne godine i starost psa, bitne samo upornost i znanje. Znači, svaki pas koji je bio, ja sam imao tri psa koji su bili korišćeni u borbe, spašeni su naravno, posle 6 meseci edukacije i dresure, ti psi su bili sasvim staloženi, smireni, bili su, mogli se šetiti sa decom, da se druži sa drugim psima, znači skroz smo sve izbacili, ali opet mora da ima ta opreznost da ne dođe ponovo do tog konflikta, ali opet to je životinje, nije to čovek. Znači, ali jednostavno može sve da se reši, znači ne postoji agresivan pas. Hvala Nenada još jednom na gostovanju i srećno sa svim psima. Hvala vama. Evo, recite nam koliko trenutno, da li je ovo tačna brojka sa kojom raspolažemo, koliko ima trenutno pasa lutalica i ko je vaš zadatak? Pa ovako, to je približno tačna informacija da je od 2 do 2,5 hiljade pasa na ulicama grada Niša, tu se smatraju i seoska područja. To je neki prosek koji je uhvaćenih pasa do sada i ono što smo morali u obavezi smo da vraćamo na mesto stanište, međutim tu je bilo i udomljavanje tih pasa, pošto su mnogi sugrađani i želili da te napuštene ljubimce udome i da ih više ne prepustaju u ulici, što je jedan dobar gest naših sugrađana. Međutim, i dalje nije rešen problem tih napuštenih pasa lutalica koje se javljaju po ulicama i seoskim područjima na teritoriji grada Niša. Taj problem je moguće rešiti, samo treba se krenuti sa primjenom zakona o dobrobit životinja koji je usvojen u Skupštini 2010. godine, koji je usklađen sa zakonima Evropske unije. Shodno tom zakonu doneta je odluka gradska o smanjenju populacije napuštenih pasa lutalica koje se u Skupštini grada Niša, po kojoj mi radimo. Znači, time je dodeljena delatnost JKP Medijani hvatanje, prevoženje do prihvatilišta, čipovanje, vakcinacija, sterilizacija, oporavak pasa i vraćanje na mesto staništa. Međutim, ovaj program bi zaživeo i dao bi dosta efekta da je krenula jednostavno i primjena zakona o dobrobit životinja, gde svaki pas mora da bude čipovan, da se zna vlasnik, da se prati ta širenje populacije, to jest, znači, po zakonu bi trebalo da budu samo registrovane odgajivačnice koje bi mogle da proizvode te štence, a da svi vlasnički psi moraju da budu sterilisani, na taj način se smanjuje populacija tih napuštenih pasa. Nadamo se da će to biti u nekom sada ovom daljem periodu primjena tog zakona, jer smo na sastanku gde smo bili u Svrljigu oko izgradnje regionalnog prihvatilišta, gde bi kapacitet tog prihvatilišta zadovoljavao potrebe grada Niša, Svrljiga, opštine Knjaževca, Sokobanje i Aleksinca. Najverovatnije da bi to trebalo da se uključi i Ražanj. Nadamo se da će to da se sprovede do kraja, jer na ovaj način, ako se samo, kako radi zoohigijena, jednostavno nema dovoljno efekta, jer se ne primenjuje i zakon o dobrobit životinja. Postoji li mogućnost nekog dodatnog otvaranja azila? Znamo da postoji u Nišu jedan azil, da li postoji pre ovog regionalnog u Svrljigu? U Nišu samo postoji registrovano prihvatilište JKP Medijana. Znači, ni jedno drugo prihvatilište, sva ova druga prihvatilišta su divlja, bez dozvole, gde se ne može da se izvrši kontrola koliko ima broja pasa, da li su to čipovani psi, da se zna odakle je poreklo, da li se to dovode sa neke druge teritorije na teritoriji grada Niša, pogotovo ovde u centru. Imamo dosta novih pasa koje mi uhvatimo. Znači, jednostavno, naš rad ne može da dođe do pravog efekta, jer dolazi novi psi. To jest, procentualno, znači, od onih pasa koje mi uhvatimo u toku svake godine, 60 do 70% su psi bez čipa. Jednostavno, sa ovom primjenom odluke grada Niša, trebalo bi da bude efekte. Znači, mi bismo hvatali samo one pse koji su čipovani, proverili bismo da li je vakcina protiv besnila važića, vakcinisali i ponovo pustili, na taj način bi se smanjali. Međutim, priliv sa seoskih područja i sa drugih teritorija, kažem da u prihvatilištima koje su divlja, koje nisu registrovana, imamo
dolazak pasa sa drugih teritorija. Znači, to bi trebalo veterinarska inspekcija, komunalna inspekcija teritorije grada Niša da izvrši kontrolu, da se vidi ulaz tih novih pasa u tim privatnim azilima, prihvatilištama, da bismo mogli da sprovedemo da se što manje pasa pojavljuje na ulicama grada Niša. Jedan od većih problema jeste park Čajer, tu ima možda i najviše pasa lutalica. Kažemo da ti psi se sterilišu, vakcinišu i opet se puste na isto mesto. Taj problem, da li se taj pas i dalje opasan za okolinu, može nekoga da ujede. Kako onda, šta, kakav je zakon povodom toga? Pa, zakon pored toga je, znači, potpuno jasan. Znači, mi ono što i o poduci grada Niša koja je dodeljena o hvatanju pasa lutalica medijani, znači, naše obaveze da uhvatimo, da odvedemo do prihvatilišta, da proverimo da li je čipovan pas, ako je čipovan, da li je sterilisan, da li je važeća vakcina protiv besnjela i čim se to sprovede, proveri se, vidi se da je pas čipovan, da li ima vlasnika ili je vlasnik JKP Medijana, to je grad Niš, proveri se vakcina kada je, vakciniš se protiv besnjela i ponovo se vraća na mesto gde je uhvaćen. A na taj način ne može da se reši tih pasa lutalica, kažem, zato što moraju da i vlasnici, svi vlasnici koji imaju svoje kućne ljubimce, moraju da budu sterilisani, da budu čipovani. Mi smo, ima tu, znači, dosta poziva koji dolazi iz parka Čajer, Sestre Baković, to je škola, gde je veliki problem, a i imamo tu i onaj park za šetnju pasa, gde pored, kada neko povede svog ljubimca, pored toga se pridruži ostali ovi psi koji su lutalice. Znači, mi smo prekjuče uhvatili 8 pasa u parku, sve su to psi koji su prošli tretman sterilizacije. Zadržat ćemo ih u prihvatilištu malo duže nego li što je po onoj odluci koje bi morali da vraćamo, jer je zaista veliki problem. Pogotovo ugrožena su deca koje idu u školi, deca, roditelji koji vode svoju decu u parku, jer to je jedan od najboljih parkova u gradu Nišu, gde je veliki prostor, gde mogu deca da se igraju, ima tu i raznih tih igračka. Da ne bi došlo do povređivanja, mi ćemo ove pse koje smo uhvatili u Sestri Baković i oko Čajera, znači, zadržati malo duže gore u prihvatilištu, da bismo malo smanjili taj broj pasa koji trenutno figurira oko Čajera. Inače, i u ostalim delovima grada ima dosta tih pasa, znači, svuda gde su škole, obdaništa i kao i u park Svetog Save, znači, figuriraju mnogo veliki brojevi tih pasa. Recite mi, da li, evo, pošto, šta je zakon kaže, ako dođe već do napada pasa lutalica, neko prijavi to, kako ide dalje procedura? To je već neka druga zakonska regulativa, znači, zakon o dobrobiti životinja ne prepoznaje da neko bude povređen i ovo, zato što je tu tačno rečeno kako treba da se drže sve životinje po tom zakonu. Međutim, to se prijavljuje, znači, kada se ode u hitnom pomoći ili u urgentnom centru, prijavljuje se SUP-u, uzimaju se izjave gde je ta povreda došla, da ima svedoke verovatno, ali to je već pravna procedura u kojoj mi nismo upoznati, to su već neki drugi organi za to zaduženi. Hvala vam puno. Hvala na pozivu.